strani ponudili da budu nosioci posla u zemlji Srbiji. Ima crno tržište duvana koje ima vrednost 1.500.000.000 maraka. Vlada Strahnjević. Saslušajte samo. Ja moram da pešam. Što on je profesionalno nenosi? Ne! To, počne fabrika duvana, kako veze ima? Sram se, bre, bilo. Ti mene zajebavaš, mi ovde, bre, pederu jedan.